ali poanta je da se moramo 15 puta zavrtiti u krug i onda šutati golmanu koji će morati imati ruke u gaćama. Ok, ne, neće golman morat, morat će, da. Ne, bez golmana jer tako je preteško. Ne, bit će s golmanom, ali golman neće koristiti ruke. Tako da, možemo da krenemo. I evo nastavljamo, evo on je već napravio. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Sad sam ja, ljudi. Ajde, Mars, stisni. Ja sam treći. Ok. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. On je profula zato jer je najlošiji. Ja se sad... Dakle... Ne, sad da mi javljamo. Ne, ja sam... Svijecom kreću, zašto se... Marko, molim. Zašto se zemlja mrda? 1, ajde Antonio, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17... Ne, idi, ajde. Ajde. Pusti, Marko. Ajde, pucaj onda. Ne, ja. Aj sad jede, daj mi. Sad će biti gol. I sad ide Marcel Gaming, dečki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Fuck off. 9, 10, 11, 12, Nemoj, Ante, bit ćeš... Maksim. Još 3 krugova moraš. Ne, jer mi se vrti dovoljno. Da, ide. Nemoj, Igi, jebote, onda ne... Ne, čekaj. A daj, šutite! 7, 8, 2 je nenormalno. 12, 13, 15, 17, 15. Tako se dobija! Okej, ne. Sad... Rabunom. Ma šta je Rabonom, debilu? Rabunom moramo šutiti. Ne, pa daj da Jan još... A daj maknite mi loptu, jebote, koji vam je? Ko vam je rekao da dirate loptu? Daj loptu. Jebote. I onda radimo pčelica tvojom rukometnom loptom. Ajde, onda ćemo... Da. Ne, onda Rabuna pa... Ne, nećemo Rabonom. Nikon, pola... Ok, ovo je najviše ono otišao. Da, prva obrana! I... To bi bilo to!